svit u zore, kroz umračak tamni pokrivene snegom počivaju ravni, a studeni lakor kroz doline mirne preko pustih polja. Sada kada pirne i svi horom lakim se oca se hvata. Ja čudo šta radite, vidite što se čudno gleda. O Bože moj mir, kako mi je neko dobar. Kako mi je neko dobar. Tata je pogrešila, Filipe. Tata se nervira, što gubi? Ne pojede sve što je spremio, sve? Sve to je to lepo. Gdje si krenula? Gdje si ona ustala skroz? Gdje si, lutkice? Je li lutkas? Uko, lepo to mesto što ti lutko gledam kameru direktno. A lepo to što lutka? Maka, dekina, zlatna.
Pa se, je li to lepo što ručkaš ti, mili? Jel da? O, ljudi moji mili, kako mi je neko dobar. Jedna dobra devojčica, jel da, milo? O, zlato malo. Bože, bože, bože. O, zlato, dekino malo. Pa da, ćeš malo da daš i deki te tvoje kašice. A, mili? O, ljudi moji mili, kako mi je neko dobro. Mislim, čuo kako uvoj sinjerim jezikom. Šta, stiloš kao jel mi davaj. Polusi, davaj, davaj. Ne, to je iz Pirota, ne? O, dekino. Zlatno. O, bože, o, bože. Kako je nekogo. Če da ustane Kalina, da? Lepo mama spremila ručak. A šta si tu stavila? Šagarepu. Šagarepu i... Organske šagarepe možete da... Možete samo salve. Lepi taj ručak. Ovo su poskodnici. Jeli, Kalina. Tako dobra. Jeste, jeste, milo moja. Kako ona se sad naručkala, pa kako sada dobri to mi je. Evo sad malo vodice. Jel da, mili? Yeah.